Ćao drugari, ja sam Siniša. Danas ću vam pokazati jedan dan moj kad uživam. Za početak legnem u ležaljku, kao sada. Uživancija. Ali svaki put je tu i moj mlađi brat Mališa, koji mi upropasti uživanciju. On odjednom tako skoči na mene. Ali onda ga ja gurnem i on onda plače. Kada se malo smiri, on opet skoči pored mene. I lepo legne i prilegne. Onda lepo uživamo zajedno. Svaki dan zalivam i moje drvce limuna. Jeste da je malo, ali je lepo. Dosta sam ga zalio. Drvce limuna sada uživa, kao i ja. Drugari, Mališa je zaspao. Sada moram tiho da se iskradem. Bežim mu, drugari. Evo, drugari, legao sam i ja da spavam, tako da vidimo se u nekom drugom videu. Ćao! To nisam ja, to je bio Mališa. Ćao!